Organizacija CICT iz Beograda se bavi podsticajem razvoja novih tehnologija sa idejom i željom da pokažemo kako to građanima i aktivistima nove tehnologije mogu da olakšaju život i da reše određene probleme sa kojima se oni svakodnevno bore. Taksiko je mobilna aplikacija za smartphone telefone, za telefone sa iOS operativnim sistemom i Android operativnim sistemom koje omogućava korisnicima da brzo, jednostavno i sigurno naruči taksi u Beogradu. Jako je bitno da skrenuti pažnju da korisnici znaju da to radi, jednostavno i ako budu poslali zahtev će taksi stvarno doći. Mnogi su bili skeptični i pomislili su kao ok, a to je verovatno kao samo neki test i ne očekujem da će doći taksi, ali taksi stvarno dođe i bude ispred za par minuta. Aplikacija je zamišljena kao neka celokupna pomoć širokom krugu korisnika u Srbiji. Usmerena je znači na razne vrste korisnika zato što pruža informacije iz svih oblasti saobraćaja pre svega. Aplikacija je jednostavna za korišćenje, za bilo koju informaciju u par klikova je sasvim dovoljno doći do željene informacije. Parking Manijak podržava 50-ak gradova, znači 50-ak mesta u Srbiji. Najviše ga koriste ljudi u Novom Sadu i Beogradu, ali koriste ga i drugi. U Srbiji trenutno ima 60.000 aktivnih korisnika, znači povratne informacije su odlične, u principu korisnici koriste, zadovoljni su. Posebno su zadovoljni s tim što radi na jako velikom broju uređaja i to je ono na što sam i ja stavio veliki akcenat. Osmatrač je mobilna aplikacija koja pruža trenutnu sliku bitnih raskrsnica, ulica, trgova i parkova u većim gradovima Srbije. Osmatrač je prvenstveno namenjen vozačima i kojima štedi vreme i živce tako što na osmatraču mogu da osmotre u kojim delovima grada su gužve i kako ih zaobići.